Srbija na kraju pete i početkom šeste nedelje dobro stoji jer smo u maksimumu, a nemamo skok obolelih, poruka je stručnjaka. Od poslednjeg pregleda testirane su 1893 osobe, 238 je pozitivno i nažalost petoro je preminulo. Verovatno ste zapazili da je na današnji dan najveći broj testiranih, skoro 1900. Pokazuje nam da znamo šta radimo, pokazuje nam da je epidemija pod kontrolom i da bez obzira što smo povećali značajno indikacije za testiranje, da taj procenat pozitivnosti nije porastao. Kada je reč o testiranju, poručuju da svi koji treba da budu, testirani su. Svi koji su testirani, koji su planirani da se testiraju, oni se testiraju. To što će njih biti sve više i više, jer će biti kontakata sve više i više, to je jednostavno, i čak i kad počne epidemija da jenjava, to će se dalje nastaviti. Mi ćemo imati testiranje i testiranje i posle toga. U Kliničkom centru Vojvodine leči se 130 obolelih, a na Novosadskom sajmu smeštene su 123 osobe sa lakšim simptomima. Šestu nedelju dočekujemo sa ukupno 14.240 testiranih, 2107 hospitalizovanih i, nažalost, 71 preminulom osobom. Konsve je ponovo podseća na to da moramo da štitimo život. Ako to nismo u stanju, poručuje, bolje je uvesti dodatne mere nego prepustiti da sami sebe uništimo.